Glasine koje kruže su tačne. Mozart je postao zvanični partner NBA lige, a mi vas vodimo na promociju partnerstva. Tu je majica, rokovnik gde se zapišu rezultati i piće. Saradnjom sa NBA ligom, Mozart je napravio veliki iskorak, s obzirom na to da je u pitanju prva betting kompanija iz regiona koja je postala partner najjače košarkaške lige na svetu. Promocija je održana u Beogradu uz prisustvo bivših NBA igrača Saše Pavlovića, Igora Rakočevića i Mileta Ilića. Gospodine Pavloviću, po vašem mišljenju, ko će biti šampion NBA lige? Pa, ja se iskreno nadam da će opet biti neko od naših. Mislim da Denver ima super ekipu. Dolaskom Westbrooka, iako su mnogi skeptični, ja mislim da će to da bude pravi potez, da će se pokazati da su radili pravu stvar, jer Jokić sa Westbrookom može da funkcioniše i takako dobro. Postoji dosta potencijalnih odgovora, ali ne bi me iznenadilo da posle dugo vremena vidimo odbranu šampionske titule, da Boston Celticsi uspeju nešto što jako dugo nikome nije pošlo za ruku. Ja bih volio da to bude New York Knicks, ali ne znam koliko je realno. Svakako navijaćemo za Nikolu Jokića i Dončića. Ko će biti šampion? Boston. Ajde da probamo da kažemo Boston možda, što bi zaista takođe bilo veliko ostvarenje, ali ja mislim da tamo 68. i 69. nisu vezali ove dve titule za stavom. Mislim da je Boston nekako i dalje prvi favorit. Istakao bih da su se Knicks značajno pojačali. S druge strane, mislim da je Zapad potpuno otvoren. Možda Dallas je napravio neke interesantne poteze, ali nešto nisam siguran da će oni opet u finale veliko, tako da Zapad mi je... Mislio sam Minnesota, a pošto je Towns otišao u New York, nisu mi ni oni ono do kraja, vidjet ćemo kako će Edwards da odigra ovu sezonu, kako će oni generalno da izgledaju. Mislim da NBA ove godine nema nekog jasnog favorita. Ja se nadam da će Denver i Jokić imati priliku da učestvuju u završnim fazama play-offa i da možda pretenduju da osvoje NBA trofej. Tu je i Denver, mada Denver zbog problema oko novca, njima je ono, malte ne su zavezane ruke kada je budžet u pitanju, ispunili su ga debelo, imaju opet dobru prvu petorku, ali klupa je tanka, tako da, ne znam, hajde da kažemo, eto, da bi mogao između Bostona i New Yorka. Najbolji košarkaši na svetu 23. oktobra kreću u novu sezonu, a premijernu utakmicu u sezoni odigraće košarkaši Boston Celticsa i New York Knicksa.